Pozdrav gospodine Stankoviću, veliki pozdrav za vas i gospodina Miroljuba kojeg pratim pre nego što je postao poznat. Zanima me šta doktor Petrović misli o Bermudskom trokutu i Michael Jacksonu, pošto se dotični pevač dosta puta javno suprotstavljao tajnim društvima i govorio o zaveri. Pa Michael Jackson je bio bolestan čovjek, mislim. On je hteo da izbeli svoju kožu da bi bio belac, mislim. Budala. Bio je problematično, tako da njega ne bih komentarisao. A Bermudski trougao, pitanje je šta se tu dešava, da li su to Amerikanci napravili neku priču da ljudima skreću pažnju sa pametnih stvari, pa onda ima... Ljudi koji su pričali neka svoja iskustva vezano za Bermudski trougao, kaže da su videli određenu svetlost, a takve stvari se dešavaju ljudima koji imaju susret sa demonima. Tako da, ako se tamo dešavaju neki nadprirodni fenomeni, u tom Bermudskom trouglu, onda je to delovanje demona. Iako, moguće da su da deluju demoni, a ima jedna druga opcija. Naprimer, imaš neki brod i on prevozi, ne znam, narkotike ili šta znam, i onda zvanično nestao brod. Nestao. Ovi ga kidnapuju, razumeš. To ti je ko tamo što imaju, ne znam gde, u Karibima, imaju neki gusari. I gusari presreću brodove, pljačka, niko im ne može ništa. Ni američka mornarica, ma niko, to su takvi gusari, neki Arapi. Da, kriju se. Opasni, kriju se tamo iza negde, iza nekog žbuna, i onda iskoče sa svojim brodovima i onda opljačkaju brod sa, ne znam, 10.000 tona nafte i tako, razumeš, mislim. To su priče, razumeš, za naivan narod. Tako da pitanje šta se, znači ili su demoni, ili je pljačka tih brodova, naš brod nestao, oni ukradu taj tovar ili tovar prenosi drogu, ili, razumeš, neka muljaža. Ili su demoni ili je muljaža, znači jedna od te dve stvari. Tako da, sa šta je.